Danas je u hale Keju u organizaciji Saveza za školski sport organizovano međuokružno takmičenje u malim olimpijskim igrama na kome je učestvovalo više od 150 mališana iz škole iz Pirota i Vranja, a koje su prošle opštinska takmičenja. Provlačili smo, išli smo na kredu. Jer ti se sviđaju ove male olimpijske igre? Da. Jeste osvojile neku medalju sa drugaricama iz škole? Da. Drugi put učestvujem. Šta ti se najviše dopalo? Kako smo pravili korak napred i kako navijaju za nas. Ko najviše navija za vas? Moja najbolja drugarica i roditelj. Kako bacamo lopte. Jer to radite i na fizičkom vaspitanju u školi? Da. I ko najviše navija za tebe? Moja sestra. Trčanje na gredi. Zbog čega ti se to najviše sviđa? Jer se možda baviš još nekim sportom? Da. Kojim? Džudo. Bravo, džudo. A reci mi ovde danas, ko navija najviše za tebe? Moji drugari. Već imam iskustva sa malim olimpijskim igrama. Bila sam i u prvom i u drugom razredu i mnogo je lepo, prelepo iskustvo. Putujemo po gradovima i prelepo je. Učestvovala sam svake godine i mnogo mi se sviđa jer putujemo svuda i bila sam jako srećna jer smo dve godine išli na republičko takmičenje. Treniram fudbal i najviše mi se dopada pošto često putujem u druge gradove. Ko danas najviše navija za tebe? Moji drugari. A ko inače najviše navija? Mama, tata, roditelji? Baka i deka. Pa baš mi se sviđaju jer svugde putujemo i baš dugo putujemo i tako. Šta ti se danas najviše dopalo od igara? Zato što svi navijamo i svi brzo trčimo i sigurno ćemo da budemo prvi. Jer najbolje kad se pobedi? Da. Ko najviše navija danas za tebe? Mama. Danas su se mali sportisti borili za učešće na olimpijadi koja će biti održana u Novom Sadu 30. maja. Juče smo završili gradsko takmičenje u malim olimpijskim igrama. Plasirali su se Sveti Sava Mešovito, prvi razred, drugi razred se plasirala Dušan Radović Mešovito, treći razred i devojčici i dečaci su se plasirali Dušan Radović. Danas organizujemo međuokružno takmičenje u malim olimpijskim igrama. Imamo tri poligona, Mešovito, 5 dečaka, 5 devojčice, imamo preskakanje, imamo provlačenje kroz švedske klupe, imamo nosenje medicinske lopte, imamo gađanje teniskim lopticama, tako da jako je lepo. I ovo je nekako pečat od svih od septembra, od početka školske godine. Ovo je, prilašavamo ova takmičenja, tako da je ovo nekako najlepše ove igre. Tošić dodaje da je Pirot uvek bio grad sporta i da ima najbolju infrastrukturu za mlade, ali i za sportiste koji se takmiče u višim rangovima. Održavanje malih olimpijskih igara u Pirotu podržala je lokalna samouprava Pirota.